U Požarevcu je sinoć u petak 3. maja održan 15. građanski protest, jedan od 5 miliona, gde je prisustvovalo svega oko 50 pristalica Saveza za Srbiju. Protestne šetnje nije bilo i okupljenim građanima niko se nije obratio. Nekoliko njih držalo je raširen transparent, jedan od 5 miliona na starom korzou, ali nakon pola sata okupljeni građani su se razišli.